Meni je prioritet da pokušam da osvojim svaki Grand Slam na kojem igram. To Grand Slamovi su mi ispred broja 1 na svetu, iako znam da će ranking verovatno da sleduje ukoliko uspem da osvojim više od 2 Grand Slama u narednoj godini, ali ja mislim da je još prerano pričati o tome šta eventualno može da se dogodi. Ovih 24 pobjede u nizu će mi koristiti ne samo sada, već i na početku sezone, jer osjećam se vrlo samouvereno na terenu i nadam se da ću moći to da prenesem na početak sledeće sezone. Počet ću sa Australian Openom, koji je moj najuspešniji Grand Slam i definitivno se radujem odlasku tamo i iskreno verujem da mogu da nastavim svoj niz. Nole, da li planira? Ovo je prvi. Slobodno. Pre svega čestitke na 2 pobede. Ovo je scenariju koji smo mogli da naslutimo već u petak i ti pre dubl juče dobio strašno na težini. Da li se tvoj nastup sinoć dovodio u pitanje kao opcija? Da li si ti negde insistirao i na tome da ćeš igrati ili ne igrati? Kao što sam rekao, odluka je na kraju bila na selektoru i timski smo odlučili da je to najbolje rešenje za nas. Na kraju, da li će se ispostaviti kao najbolje rešenje rezultatski na kraju ovog susreta sa Češkom, to ćemo videti, ali izuzetno je nezgodno i za selektora i za sve igrače donositi tako bitne odluke koje ponekada idu u vašu korist, ponekada ne. Mislim, to je zato i ovo timsko takmičenje, zato se ne pitam samo ja, nego se pitaju svi igrači, analizira se opšte stanje svakog igrača i ono što on može da donese dubl konkurenciji, koja je naravno potpuno drugačija od singla. Tako da smatrali smo, s obzirom da su Nenad i Ika igrali dosta dugo zajedno u poslednjih par godina, da je to bolje rešenje, ali naravno, mislim, ja na kraju krajeva podržavam svaku odluku i, Bože moj, ne krivim nikoga. I da sam ja igrao taj dubl, i nisam igrao mnogo godina sa Nenadom, oni su definitivno favoriti i bili protiv Ike i Nenada i protiv mene, i Nenada. Tako da, gledajući njihov skor, zaista bi bilo nezahvalno očekivati da bi ja mogao, ne znam, da napravim neku drastično veću razliku. Mislim, u dublu su jako malo, tako kažem, nijanse odlučuju i potpuno je drugačije, tako da bi, ja se nisam navikao na pozicioniranje u dublu i ostalo, ali eto, to je tako ispalo. Nole, da se vratimo samo ako može na ovaj Grand Slamove kao cilj za sledeću sezonu. Da li možeš da kažeš onda kakvi su ti planovi što se tiče ostatka turnira, da li predviđaš neke veće promene i konkretnije, recimo, priprema za Australijan Open? Ja ću se igrati turnir u svakom slučaju, naravno, mislim, ali kažem da mi je generalni cilj, ako analiziram celu godinu, naravno da pružam svoj najbolji tenis i da natempiram, tako da kažem, formu najbolju za Grand Slamove, jer ti turniri su najvredniji u našem sportu i na tim turnirima ja želim da zabeležim trijumf. Na ostalim turnirima, apsolutno, ja mislim, svaki meč, naravno, igram sa namerom da pobedim, možete, to može da se vidi po rezultatima koje sam pravio i na tim manjim turnirima u proteklih par godina, ali osjećam da sam ispustio par Grand Slam trofeja u poslednje 2 godine koje sam definitivno mogao, treba da osvojim, ali dobro, sve je to normalno na tom nivou, pa sam zato razmislio malo i popričao sa stručnim timom i naravno želim da se prilagodim pripremi za te Grand Slamove i da njih onako stavim na tu listu prioriteta, definitivno ubrati. A pred Australiju ćeš igrati nešto ili ne isto? Kako? Pred Australiju, da li ćeš igrati nešto ili do... Ne, samo Abu Dhabi, taj egzibicioni turnir. Kad se vratiš na teren, da li ćeš moći da daješ Lajoviću neke sugestije ili je dovoljno samo da mu daješ podršku? Pa, znate kako, mislim, naš stručni tim, ajde tako da kažem, sačinjen od 20 i više od 25 ljudi koliko nas ima u uzlačionici. Svako od nas bi hteo njemu da pomogne u ovom trenutku na neki način i da mu da neku sugestiju koja bi naravno se pozitivno odrazila na njegovu igru, ali trenutno ne može više ništa veliko da se uradi, osim da mu selektor pomaže u određenim trenucima sa nekim savjetima između gemova,
kada bude seo na klupu i tako dalje, ali sad je sve u njegovim rukama.